I ovo, kako će ovo, dogovore se Žika. Dogovori se Žika, kaže, kako ćeš sad ovo ženi za 8. mart da pokloniš ovo zelen, ovako kao bor, ovako zeleni, i šišarke. On kaže, stavi mi ovo dole, da bude brown kao šišarke, da mi bude sajtne. I on kaže, dobro. I ofarba mu ovo, sajtne mu dole, ofarba kao šišarke, ona brown boja. I ženi je 8. mart je rođendan i ženu kako onda iznenadi Žika. Ne Žika, nego Tika. I Tika kaže, a onda u Sarajevskoj bile one čokolade. Bile čokolade, najlepše želje i bila ona velika mašna. Bila velika mašna i čokolade. I on kaže, stavi mi gore gepek i ja ću da idem onda u Sarajevsku, u najlepše želje, da zamolim ove iz najlepših želja, da mi daju mašnu, ja da stavim gore na krov i da poklonim ženi fić. I on ode tamo u najlepše želje u Sarajevsku i stavi gore na krov korpu i stavi leptir mašnu. I ode on ispred zgrade tamo u bloku 65. Bloku 65 i on i povede jednoga svirača i on izađe sa ovu harmoniku i kaže, pita ga svirač, koju tvoju žena voli pesmu? Kaže, moja žena voli ovu pesmu od ovoga, a 80. godina izađe od ovoga, ko je tada pevao? Pevao onaj Miki Evremović. A Sirtaki je igrala jedna lepa Grkinja.